I dobrodošli u moj novi video. Danas snimamo otvaranje pakova u FIFA 21. Ajde da krenemo. Odigrat ću još jedan. Složit ćemo nešto korisno. Dobro sam iz Ajaxa. I to je kiljade. Gdje je to? Ajmo neko dobar. Rodrigo! Haha. Ali mi ne treba stvar. Rodrigo na napad. No. Sad kada vidim brdo klubova. To sam klubova. No. Otvoraš me. Dobro. Imam PSG. Tuđi Real. Rekao sam. Ok, možda me posrati neki dobar. I baš prvi neće. I ako mi gadni dres, bit ću previše sretan. Hoću dres. Ok, ništa od mog dresa. Hoću dres. Ok, znam na koga, ne mogu se sjetim. Na ovog. Papel, ne trebaš ova triko. Ok, pa meni neće dati dres nikad. Ne. Ma nikad u mom životu jadu. Daj mi dres. Hoću dres. Ma meni neće dati dresa nikad. Daj mi dres. Ok, pa jed. Čekaj kad meni. Ok. Rekao. Ni. Dobro je kod Van Dijk. Ok, ne trebaš mi. Mislim da ćemo dres morat ćeš mi trebati. Nije. Sad otvoramo ovo. Brazilac. Ken. Ko je? Ne mogu. Coutinho sam. Ok. Jeste svi na transfer listu. Ne. Što vidi baš tu mora zajebat. Svaki put. Nema. Konto za Ramos. Jesam vidi Španca. Nisam vidio Kjeva kaj. Ok. Martinez. Da. Krudo. Kokočka. I sinoć sam ga dobio. Sjećate se. Ja sam već Koron sam izgubio sinoć. Imam još 2. Ok, Brazilac. Sam. Dobro, ne znam. A on? Trefa ga ja. Haha. Evo ga. Ok, plavi. Sam. To! Ništa treba. Ne treba mi video. Zato ću na transfer list. I sad, ako dobijem nešto iz ovog, dobro. Like. Onako i opet lajkat. Ikona! Ko je? Njega mora sačuvat. Sad ćete vidjeti što. Ima sebe. Ti se prodaješ. My card. Moram prodati ovako sve i nećete vidjeti šta ću raditi. Na 88. Nisam očekivao da ću prekati ikonu. Lajkajte. Molim vas, lajkajte video.
Minecraft. Sad. Gledajte vi sad ovo. Izvini, brate. Takav ti je život. Sad odim ovdje u klub. Vidi, nemoj srati mogu play. A ne mogu. Da, brate, sti gore. I sad ubaci njega. Pa. Gledajte vi ovo. Full ekipa. Iz Niša. Odigrat ću jedan drat samo za video i to će biti to. I otvorit ću pekove da u videu. Ako hoćete još ovako otvaranje pekova, skupit ću ih i otvarati. Nisam gledao komentare pa ću ulagat uzet ću Premier ligu. Jeste li vidjeli u koliko sam jutro sati snimao na video? Piše iza. Ok, znači niko. Evo ga. Ok. Ikone su Joker opet koji juče. I šteta. Zavolit ću srce više. Možeš, hajde. Opa, neće. Ok, Jordi. Evo, uzeo sam Jordi Albu. Ok. Ti. Smajhel može. Dobar za klupi. Dobro je. Može. I sad promijenimo. Ok, znači možda samo promijeniti štopera. Ali ne treba. Ok, Christian Eriksen igrao. Paul Pogba. To je bio loš. Ne bude uopšte bio loš. Imao sam Manea, ne može igrati, pored Fabinja, zato sam možda Traore. Ali kada će mi Traore igrati, jedan kem se daje da vidim krila. Ako mi sad daš Bila. Daj mi Bila. Beker, napisa, bolje lira Beker. Beker vaziš. Klupa me onako solidna. 121 će biti sa trenerom. Trener, ja ga ne bi ni uzmu. Trebao sam možda ubaciti Traora. Sam se morao da ga ima. Eto, Traore. Ovo strojica. 4 Premier lige, 4 Španca, 4 Engleza. Izgubit ću, ovdje ću past prvi. Možda neću, ali možda i hoću. Ali kako sam ja sve će ispast prvi. Idemo. Ništa. Ok. Griezmann daje, pravi faul, Messi. Da, tako. Otvorit ću ovaj David Silvera. Sam pogledao. Sam obećao. Ok, gledajte ga pravi mod. Ide sljedeći. Evo ga, leti. I Peribo. Miti nas prodaju. I imamo ovaj gold pack iz koga ne očekija nikog dobu. Ako mi iskoči ikon. Ok. Pa dobro je. Pa kore je taki plavac, tako nešto. I to bi bilo to, ljudi, za ovaj video.